dobar dan. Ja ovde nastupam kao poklon vaše opštine vama. I dobro je što su izabrali mene za poklon, zato što poklon treba da bude redak i jeftin. Sve ostalo je podilaženje. To vam je kao dobra žena. Žena dobra je uvek retka i jeftina. A ostalo je poslovna pratnja. Srećno i hvala.